u reality mi ušla familija cela, rodbina sa sela vozi šleper akvarela. Svi bi slavu onu pravu ako može prečicom, doleteli, proleteli, vozili se rečicom. Zaključeni, zatvoreni kolce u toru, nasmejani, ubeđeni da to ima foru. Sve se brinem da će tamo moći da se snađu, samo ne znam zašto nisu pozvali i Slađu. Giovanni, kako si? Ja sam dobro. Ja искам зборувам малку поспоро македонски, за да можеш да ме разбереш. Pa ja razumem dosta makedonski, jer moram da kažem, moja mama dolazi iz Makedonije. Stvarno? Pa da poreklo mi je do... Pa da. Znači ti si half, pola. Pola. A pola Makedonac, pola Srbin? Pola Makedonac, pola Srbim i pola ima još jedan deo dole s Kosova. Ti počeo sa pop muzika? Počeo sam sa pop muzikom, da, na Balkan, koga nikoj nemaše pojma šta je pop muzika. Da. Jesam ja negdje tamo, ne smem da kažem godine, da ne vide da ima puno godine. Ja sam radio neki pop dance više, jer sam ja, mnogi znaju da sam bio prvak Evrope i vice šampion sveta u plesu. Ja sam bio onako plesač, predstavio sam Jugoslaviju na međunarodnim takmičenjima i onda sam kasnije postao vokalno-plesna grupa i tada u to vreme je bio pop dance. Pa je zapoznana Bela? Da. To je otprilike u to vreme bio, ajde kažem da se zvalo pop dance i tako. Dobro. A so Anabela komuniciraš? Da. Takav super prijateljski odnos? Imamo dobre odnose, nismo baš u najboljim odnosima u posljednje vreme, ali imamo korektan odnos, jer ona je ipak moja bivša snajka, sa bratom Gagijem sam u jako dobrim odnosima, iako mediji pričaju svašta i govore, ali dobro, to nam je posao na kraju krajeva, nekad je istina, nekad nije istina, međutim sad istina je da sa bratom sam uvek dobro i brata ne dam ni za šta. Pa dobro, danas imamo, ne znam da ste čuli, izdao sam pre možda jedno mesec dana jednu pesmu koja se zove Reality. Ako ne znate, ukucajte na YouTube i Giovanni Reality. To je jedna onako zanimljiva pesma koja je šaljivog fazona. Moram da kažem da ta pesma nije svrha da bilo koga sada omalovažava ili vređa, jer mnogi povezuju tekstualno da ja tu napadam i familiju, i porodicu, i Lunu, i šta ja znam, ali nije tako. Ja sam inače poznat, ljudi znaju da ja pravim šaljive pesme, sećate se one pesme Čekam te kod kolima, čekam te, ajmo svi kod Đoljeta, tako mi kaže u Makedoniji. Onda ona sa Miletom Kitićem, tata treba da častiš i tako. Ja uvek kad ima neka zanimljiva, dobra, aktuelna tema, ja je obradim i onda ljudima dam onako jednu dobru, šaljivu pesmu. Eto, tako da je to aktuelno. I imam još jednu pesmu koja je jako ozbiljna, to je pop pesma, koja se zove Bulevari. I to je baš onako moderna pesma koja je svetski trend trenutno, eto, šta drugo da kažem. U kraj, kakva podrška davaš na Luna? Kakvu podršku dajem Luni? Da li podržaš to što ga pravi? Znaš kako, meni je to uvek malo škakljivo i malo mi je onako pitanje koje uglavnom izbegavam da govorim. Iz razloga što ako je podržavam, onda imam sa druge strane udarce takozvane i ako ne podržavam, onda kaže, zašto stric ne podržava? Ja u suštini ne podržavam reality programe koji po meni nisu dobri za ljude. A zapravo nisu dobri ni za one koji učestvuju u reality programu, zato što su nekako stavljeni u jednu arenu, kao da su neki gladijatori i u toj areni oni moraju da se svađaju, moraju da budu neprijatni, moraju da budu, što su gori, oni su zapravo bolji i dobijaju... A u privatnom životu nisu takvi? A u privatnom životu nisu. Ja Lunu poznajem iz privatnog života, ja sam to dete držao u ruke i ja je znam kao jedno dobro dete i sve super i šta, kako, gde i ona se našla sad u reality. Ona je inače modna blogerka bila, pa sad pustila je žena, majka je pustila da ona ode u taj reality i onda se stvorila ta neka priča između Kije, Slobe i nje i onda je to buknulo i tako to. I ona sada je pokazala one loše stvari u suštini u njenom ponašanju. Znači ja nju podržavam kao moje dete, kao osobu, ali ne podržavam njeno ponašanje. Znači, samo bi trebalo da se kultiviše u jednom smislu da ne sme, ipak su kamere uključene, ne može, evo recimo pre neki dan sa Gagijem sam pričao i on se ne dira, on je otac.
I kaže, šta je bilo? Pa eto, ne sluša me. Kaže, ja sam je rekao onda da ne pije, da nekada, jer ona kad popije, ona promeni se kao osoba. Znate, postoje ljudi koji kada popiju, potpuno su drugačiji, jednostavno drugačije se ponašaju. I ona isto, kada popije, drugačije se ponaša i onda sad to njega nervira što se ona malo slobodnije ponaša i čak govori ono što nikada ne bi pričala i izgovorila kad je kući ovako. Znači, ona je kući, ona sa nama, ona kad nije u realitiju je jedna divna osoba. Kada uđe u realitiju je jedna druga osoba. Onu drugu osobu u realitiju Đole ne podržava, a onu osobu kada izađe iz realitija, ona je naše dete i ja je volim. Jedan veliki pozdrav za Ekskluziv 1 TV. Pozdrav!